Pozdrav svima, evo nas u novoj epizodi. Danas je jedna malo drugačija epizoda. Danas idemo da menjamo 5100 za nekog Rusa. E sad ima, u jednoj pilani ima tamo neka aukcija, to jest prodaju se i može zamena. Ja iskreno 5100 nisam mnogo ni koristio, pa ćemo iskoristiti ovaj moment da ga zamenimo za belašinu. Valjda ćemo njega koristiti malo više, ipak je to što bi se reklo, malo je manji traktor i funkcionalniji. I šta, idem u Renaulta. Idemo kod Andrića i onda idemo zajedno prema dole. User joined your channel. Okay. Idemo sad ovde. Nalazimo se s Andićem. Znači u ovoj ovde garaži se nalazi Olivera u Golf 7. Propo jadan, sav u uvodu. Momci, ja samo da se javim. Laka vam noć. Ajde, brate, odmori se. Ajde, čao. Čao. Ajde. User disconnected from your channel. Olivere! E? Gde si u kuću? Evo me nešto, podmazujem berač. A, jesi zvao... Dobar. Si zvao onog da vidiš gore da odemo za ovog Belarusa? E, jesam rekao je da dođemo... Koliko ima sati sad? Sada 15:14. Rekao je najkasnije do 4. Oho, gde si Markoviću, prijatelju stavio? Jeste te jebe vam držao. Gde si bre? Ušte dobar je. Ovo je... Čile. Berač, dobro si ga sredio, ej. Pa spremam ga, jebi ga je. Hoćemo da idemo gore, am? Ajde. Evo ja sam dotero traktor kući. Ovo što je za zamenu, on je sredio sve nov. Daj menjata, da vidim kakav je. Evo vidi ga. Poteraj ga ti. Da raskačim Ladu, ja idem s Ladom, da možda imamo šim da se vratimo, znaš? Ajde. Samo ja ne znam put do tamo, znaš li ti put? Ja mislim da je ovamo, pa gore. Ja mislim da je... Ja isto mislim da je tu, pa gore, u pravu si. Oli, prođi kroz moju avliju, čuješ? Neko neko, krenuću se ovdje. Idemo tu gore, pa onda ćemo... Hajde, ajde, čekamo Marka, ajde. Evo ga Marko prvi, čekam te da prođeš, ajde. Evo krećem i ja. Dobar ova IMT. Dobar, menjamo ga za Rusa. Dobar, ali je mator, Rujkan je malo mlađi i ima smisla, znaš, to menjati. Pa ćemo da vidimo. Ide Lada, jebote lepe. Ti znaš, Olivere, te ljude, popričaj s njima malo. Sada ćemo vidjeti šta je i kako je. Joj, to ovaj plavi! Ima 2-3 vada u ponudi, majko. Ima 3 komada u ponudi, majko, prikolicu prodaje. Gle, ovo plavi! Petar nam dolao. I ovo je plavi, druže, stariji od mene i tebe zajedno. Belašina, e. Dobar je, brate. Dobar je, šta god mi je rekli, ovo je dobar, brate. Gle, nova instalacija. A s ovim je njegov jet radio još prije. Pa jebate, dobro, ovo je starija verzija, ali... Više, otvaraju mi se vrata, sve. Evo vamo su ova dva, je. Denta 2.
Dobar. Ujebem ti lep. I ti, tamo u kuću popričaj s njima. Odda da popričam. Eto, najave nas da smo stigli to. Ovaj je dobar. A i ovaj nije loš, jebate. Čekam da donese ključeve da probamo. Da imamo ko je kakav. Šta da mu kažem? Poteraj ključeve. Menjali su filter ovdje, vidim da je dobar. Kakav i tu, o, filter nov. Je malo jači, znaš. Ovaj. Planirao sam kad prodamo onaj suncokret da uzem neki plug trobrazni. Obrtač sad ne znam. Evo ključe. Ovo je optimalan. Ovo je dobar, isto. U tom tamo kaže da je ključ unutra u njemu. U ovom, e dobro. Evo ovdje ključa. I ovo je dobar, druže. I ovo je dobar, dobar, ljudski. Ovo nije loš. I ovo nije loš. Agro panonka. Ovo je malo jači, znaš. Pa ne znam, ti vidi, ti bolje razumeš se u te Rusije, ne znam baš. Ja sam mu sad rekao šta ste vi doterali. Šta kaže? Kaže, ova dva najem u ponudu daje, za IMT. Pa vi sad izaberte. Dobro. Znaš šta, možeš ti s njim da se dogovoriš nekako da, ovaj... Mi uzemo jedan od ova dva, a taj drugi da nam ostavi, da mu damo neku kaparu ili nešto. Pa kad prodamo suncokrete, dođemo i po njega. Jer oba su dobra, znaš, teško se ovdje odlučiti. Ovo je, viš... Što dobar je, biga, ne zna čovjek šta bi, ako mi veriš. Pa vi ću pitat će njega, nije problem da ostaje. Pa znao da ovaj, pa će moći ostaviti. Viš, ovaj je malo slabiji, ovaj mi je malo veći, kako bih rekao, više konja ima, znaš. Malo je ravan most, znaš, niži je. Al, viš ima tijelo, sve tu. Sve što treba da ima, on ima. Odličan, baš je dobro. Ovo su dobro, ovo više ovo ima i tegove. Šta ti misliš, Andrić? Problem pri kolici. Ovo ili onaj? Jel to za, zašto je to? Za silažu samo ili za sve? Pa za sve, dobra pri kolici. Može i žitarica? Može. Kako kroz ove daske pove? Pa to se skine. Ja razmišljam da uzmem ovu za kuruza i... Da, da ti ova... ovakvu klipu bereš, tebi u klipu da, bereš, tebi dobra. Da. Da, da, tebi je ovo je odbaralo. Dobra, dobra. Dobra, i dobra hidraulika na njoj. Hiper, kao je za hidraulike. Dobar klip, dobar, dobra, dobra. E, se mi vratimo. Koji ste odlučili, šta ste? Andriću. Molim. Koji ćemo? Koji god ti rešiš, brate. Ćemo ovog belašinu ili ćemo onog? Pa meni sve jedno, ti se bolje razumeš u njih, šta znam. Ha, brate, oba su dobra, ja bih kupio oba. Ovo je 952 je dobar. Ovo je 892 i njega bi uzao u jednom momentu, znaš. I on je pravi, i kako je dobar. Koliko imaju sati? Šta je ovo? Čekaj. Dobro. Pa je, znaš šta, ja bih uzem ovaj. Bih uzem oba, teško mi se odlučim, brate. Še, lepo si je, vidi žuta sveta. Milina, druže. Pa ništa, ajde, ovaj... Da uzmemo ovaj 952, ali da se vidi sa njim, da li može da se uzme i taj... Da mu kaparišemo, pa da. Da, ostavimo kaparu za njega, pa... Da uzmemo i tog, kad prodamo suncokret, kada donećemo pare i gotovo.
Ne znam, pita ga, vidim da radi sa drvima, imamo mi šume, hoće da mu dostavimo drva, brate. Da, imamo mi neku šumu, malu našu nek. Možemo i to da seče, aj treba da uzemo jednu jeftinu. Pa da mu isječemo jedno. Pa da, da mu treba. Doktora. Aj sad da vidim jasno. Dva kamiona, jedno, tri. Prebijemo u drvima. Jebi ga, daj, probamo sve što može se uradi. Oba su dobra, znaš. Ali uzet ćemo ovaj, evo. Šta, Andrej, ću vidjeti, dogovori se da ja... Ovaj... Idem da vidim to za drva. Oh, ali dobar. Dobar ljudski. Uš. Malo mu se drmusa, vidi, vidi. Ništa, dogovorili smo se. Moći je, kaže. Evo, Oliver je rekao da će moći taj drugi da ga kaparišemo sad nešto. Dao sam ja 500 eura da nam sačuva dok ne rešimo šumu. A ovo ostalo, kažem, dotaram ja s mojim tamićom jedno tri kamiončića drva i dosta. Slušaj, mi ćemo da izmetramo tamo onaj bor što imamo i ono, pa ćemo da zveknemo neku vrbu i klen usput. Ga zajebeo malo, koga jebe. More. To je to. Eto ga. Ništa, ja teram ovaj polako kući, hvala lepo. Teraj, teraj ti, taj ovaj ostaje. Evo ga, zravno se oprostimo DMT, ali druže. Teraj polako, Oliver će Renault, a ja ću Ladurinu. Ja malo zaletim, vidiš. Oli, ajmo kod mene, Oli. Aj. Ve, kad ću tu, uzmimo rotaciju za njega, ej. Nije nam dao rotaciju. Sad ću da se vratim gore. Ide, ponesi, ja mu se koristam. Evo sad ću. Evo uzao sam. Oli? E. Moraš doći s Renovom gore da... Da vidiš nešto dođi. Malo iznad se vrati. Ajde. Da vidiš ovaj kamen da uzemo da naspemo put, zato te i zovem. Ovdje sam preko puta groblja stao, vidiš me. Evo me, vraćam se. Dobar, Belašina, dobar, dobar. E, vidiš to kamenje? Treba ovdje biti natarat na... Da, ovaj... Da tovarimo. Pa da, natovarimo to kamenje, da oteramo. Naspemo put dole. Ajmo kući. Vidiš to? To ćemo da uzemo. Što ima kuća, prodaje se. Piše kuće s pogledom na budućnost, gleda na groblje. Viš ta napuštena kuća tu, sa desne strane. Baš me čudi da je napuštena. Vidim. Moramo sad ići Markoviću u šumu da pogledamo. Sam ti rekao jeftino. Ajde. Da uzemo to da izmetramo. Dva tamića da oteramo onom gore da... Moram, imam prvo, trenutno imamo ovaj... Setve, brate. Da. Posejemo pšenicu i ječem. Pa tek onda. Ništa, ti izaš na farmu, jel da? Jo, ja uveliko. Dobro. Ja i Oliver smo kod mene seli, popijemo kafu. Samo vi uživajte. Parkiram Ladu vamo u Ladovinu. Vidiš, ovdje sam Olivera počeo tovarimo u prikolicu.
Šut, ovdje kopamo, ću pravim svinjac ovdje. Aha, vidi, vidi. Nego nikako da se prošloši, vidiš koje blato, gle. Ali nema ne kiše ove udarle bile, pa. Aj, jebemo držav. Ovdje sam o zidu, vidiš, izvario ove profile prohromske i... Nemo, plastenik. Aha. Sredio si dobro ga i... Dobar, dobar. Sve pomalo ima unutra i imaju paradajza i salate i jagoda, plako. A to tu moram da sredim, vidiš, to je sve tu moje. Ovdje je bila nekad neka radnja koju sam izdavao. Viš ovo, na prodavnica. Prodavnica bila, evo i ovdje viš. Pa da, i onda moram da sredim to tu, planiram da... Hoću ovo da srušim, vidiš ovaj zid ovdje. Možeš to srušiš ovdje, ovo otvoriš malo, napraviš prostor, možda uđeš s traktorom ili tak nešto. A da, hoću srušim ovaj zid ovdje. Vidiš ovaj bijeli? E. Da srušim njega, da napravim tu ulaz, da možda se ulazi s traktorom, da napravim tu nešto. Belašina, dobar, dobar. Dobar. Ide lepo je, malo kulja dimčina iz njega, ali nema veze. Eto narode, kupili smo mi belašinu. Dobar je, ja sam baš zadovoljan. Ovaj, odličan je, kupit ćemo jedan drugi kad drva isečemo pa odnesemo. I to, vidimo se u sljedećem klipu. Ja vas pozdravljam, preplatite se na kanal za mnogo novih epizoda. Pozdrav svima!